Emisija Šete bi pričam uživo iz jednog odrastališta. Međutim, to odrastalište tek sutra počinje da radi. Danas je sreda, a zvanično otvaranje ovoga je u četvrtak. Dve mlade koleginice, jedna je Nataša Đorđević, a druga... Jelena Lazarević. Jelena Lazarević. Ana Lazarević. Ana Lazarević su odlučile da otvore evo, odrastališta. Ja ću odmah da zamolim... Natašu, da nam objasni ovaj pojam odrastalište. Pa, došli smo na tu ideju da to bude baš odrastalište, zato što svi mi, odrasli i deca, u stvari odrastamo celoga života. A ono čime će se odrastalište baviti je to da pruža pomoć u svačijem odrastanju, kako odrastanju dece, tako odrastanju i odraslih. Akcenat je na porodici. I naše odrastalište će se potruditi da porodici pruži svu moguću podršku koja je potrebna. Jednoj porodici je potrebna razne vrste pomoći su potrebne porodici. Znači i Nataša i koleginica, kako se zove? Ana. Ana, odlučili su da zajedno to urade. Ti si po zanimanju psiholog. Ana je pedagog. Tako je. I koliko je vama trebalo i uopšte zašto ste se odlučili na taj korak? A ti imaš jedan ovako interesantan put koji te prosto naterao da postoji jedno ovakvo odrastalište ovdje u Jagodini. Ima li još odrastalište u Srbiji? Pa ja ne znam, stvarno da možda ima, ali nisam čula. A mislim da nema jer APR ne bi odobrio naziv odrastalište. Da je. I eto, baš nešto da kažeš o tom tvom putu i da nije bilo takvog tog puta, ne bi bilo odrastalište. Tako je. Pa, verovatno, ne, verovatno, sigurno da je tako, ali ne bi sad mnogo pričala o tom putu, trajaće priča mnogo dugo. Ali na svom putu koji je bio šarenolik i gde sam najmanje vremena provela u Jagodini zapravo, gde sam se i udala pre 12 godina, na tom svom putu ja sam radila po raznim školama u Srbiji. Radila sam sa decom, postala sam mama, pa sam dobila i svoju decu i onda me je nekako taj moj put i moj poziv usmerio više ka deci. Tako da, dok sam ja to putovala po Srbiji i tražila mesto za sebe, došla sam konačno do Jagodine i tu upoznala Anu. Kako smo se ja i Ana družile, sarađivale, smo radile u istoj školi, bile smo koleginice, ona je pedagog, pa smo blisko sarađivale, razmenjivale smo svoje iskustva, pričale mnogo i o deci i o svemu. Pa kako su nam se putevi ukrstili, tako su nam se negde i potrebe ukrstile, razmišljanja su nam se ukrstile, želje su nam se ukrstile i prosto smo došli na jednu ideju, a to je da pružimo pomoć porodicama, mamama, tatama, svima kojima je pomoć potrebna, zato što je u stvari i nama sve vreme bila ta pomoć potrebna, jer kad smo mi dobili našu decu, mi smo dobili priručnik za to kako sada šta, pa tu imaš gomilu pitanja, nedoumica, da li sam na pravom putu, da li sve ispravno radim. Također ne postoji ni priručnik za brak, tu je parola snađi se, na tome isto mora da se radi, tu ti treba podrška i tu ti treba usmerenje. Prosto eto. I iz tih naših razgovora mi dođo smo na ideju da pokrenemo jednu priču. Zadesilo se da eto imamo iste edukacije, pošto smo se usavršavale i tražile načine da prvo pomognemo sebi, jel? Pa smo prošli tu istu edukaciju, a to je Relax Kids, koja se bavi pa najpre decom, ali zapravo pruža pomoć svima i to su neke naše razvojne radionice gde deca uče pre svega o emocionalnoj inteligenciji, rade na svojim emocijama, ali je i složenije od toga, znači uče kako da steknu samopouzdanje, uče kako da se izbore sa stresom, jače svoju pažnju i koncentraciju, prosto celovit jedan razvoj, ali kroz emocije. Sve kreće iz emocije, bude emocija i emociju se vrati.
jako su korisne i kao prevencija i kao rešenje problema, zato što tačno svakome da ono što mu je potrebno. Tako da, eto, mi pokrenu smo našu priču, pa, eto, ne znam. Pazi, to je ovako teška odluka. Ti si, sama si rekla da si išla po Srbiji, da si tražila svoje mesto gde možeš da, eto, radiš to što si, zašto si se školovala, došla u Jagodinu, dobila stalni posao, međutim, evo tvoje jedne velike odluke da upravo ovim odrastalištem ti na neki način staviš tačku na svoj posao u osnovnoj školi Rade Miljković i da kreneš ovim putem. Pa dobro, jeste, to je stvarno teška odluka, ali prosto ja mislim da u odrastalištu mogu da doprinesem više i deci i njihovom razvoju. Mislim, mogla sam ja i u školi, ali tamo je više papirologije, više nekih drugih stvari, a manje konkretnog rada sa decom, što je svakako potrebno, ali prosto dobro, nije to ni do škole, to je možda do sistema i države, prosto tako se diktiraju stvari. Ovo u svim školama je tako. A ovde u odrastalištu biće rad sa onima kojima je pomoć stvarno potrebna, koji žele da rade na sebi, koji eto imaju tu prosto potrebu. E sada, ko će biti kod tebe, ko može biti kod tebe, koji su tvoji potencijalni, tako da kažem, ljudi koji će dolaziti u ulicu Kneza Lazara ovde, to je zgrada Plavuša, ja nisam rekao da se ta... Pa kod Dani, mene mogu prosto da dođu svi, zato što mi imamo programe za malu decu, pa programe za malo veću decu, pa programe za tinejdžere, pa programe za decu i mame i tate, programe za mame, programe za mame i tate, prosto... A za tate samo? Pa i za tate, ako žele. Mada nešto tate nikad ne žele. Šta to treba? Ljudi treba da budu nehrabri, da odluče da dođu ovde i pitaju za savjet. Pa treba da budu hrabri, ali nekako živimo u takvom vremenu gde ja mislim da će potreba za ovim stvarima sve više da bude veća i veća, zato što teško je vreme. Mislim, ne kažem da su druga vremena bila lakša, svako vreme je teško na svoj način, ali ovo vreme u kome mi živimo i vaspitavamo našu decu je mnogo specifično, stvarno, i mnogo je izazova u roditeljstvu i mnogo je izazova u životu i prosto roditelji su konstantno pod stresom zato što se bore za egzistenciju, zato što jure poslove, zato što moraju da rade, onda nemaju vremena da se posvete deci onoliko koliko bi želeli, jer posvećuju se oni deci, ali sigurna sam da ne onoliko koliko bi želeli, zato što znam ja da prva nisam mogla da se posvetim svojoj deci upravo zbog posla, zato što mi je najviše vremena odlazilo na posao. A kako ja, tako i drugi, mislim, ne razlikujemo se, mi svi smo ljudi, ne razlikujemo se suštinski, imamo svi iste probleme, potrebe i želje. A svi imamo potrebu da radimo na sebi, mislim, trebalo bi da imamo, i svakog od nas po nešto muči, a mi smo tu da vam nekako olakšamo, mislim, zato smo ja i Ana pokrenula ovo, da olakšamo koliko možemo, jer nama je trebalo isto da nama neko olakša, ali mi nismo našle, eto, na svom putu to što smo tražile. Pa smo rešile onda da mi budemo te, mislim, da podelimo svoje znanje. Pre svega želim ti puno uspeha i tebi i Ani na ovom novom izazovu, na ovom poslu. Nadam se da će odrastalište da odrasta. Da odrasta. Upravo kako i mi odrastamo i nikad ne odrastamo. Tako je. Ja se nadam da će mnogo dece odrasti ovde, da ćemo mi svi zajedno odrastati ovde, da će svako ovde da nađe jedan delić sreće, pomoći, saveta, makar razumevanja ako ničega drugog. Nisi se pokajala što si došla iz Boljevca? Pa nisam se pokajala. Izgleda da je trebalo da dođem. Neka bude to neko završeno. Hvala lepo, Nataši Đorđević. Bila je to emisija Šetam i pričam, dakle malo nešto unaprijed smo išli nego što je to, ja tako praktikujem da radim, jer odrastalište odrasta, ali tek od sutra, sutra je četvrtak, od 17 sati. Hvala na pažnji i vidimo se.
prijetno.